I pozdrav drugari, fucking riders ovde, hashtag K. Krenuo sam na posao, lep dan, do nekle, nije baš lep dan, ali ajde. Uglavnom, morao sam danas da vozim, već bukvalno nedelju i po dana ne mogu da sednem da vozim, znači, nervira me katastrofa. Verujem da i vi se nervirate takođe, ali kad prođe ovaj oblak, ja mislim da će da bude baš ono sunčano svaki dan. Zašto vi kad počnem da snijam ili autobus ili kamion ovde stoji? Zanimljivo. Rešili smo problem. Uglavnom, ljudi, rešio sam da snimim jedan klip sad uz put do posla. I hteo sam da vas pitam nešto, možete da mi date predlog. Sigurno ste videli klip gde kao prodajem svoj Jet Force. E sad, ja sam se stvarno razmišljao da prodajem moj skuter. Znači, razmišljao sam se da prodam moj skuter, ali sam negde 50-50. Znači, ako bi prodao moj skuter, uložio bi te pare u jedan custom PC. Znači, želeo bi da sklopim sam svoj kompjuter, svoje kućište. Ovo, gorivo. Čudo da tri tražiš gorivo, jebem ti. Inače, mnogo malo troši zbog toga. Zbog toga to kažem. Tako da, kad bi prodao skuter, ulaže bi u jedan PC, to je kućište, kompjuter, ali sa druge strane se razmišljam da ga ne prodam i da sredim svoj skuter. Ipak sam vezan za taj skuter, jer taj skuter je sve počeo. Sve je počelo od njega i od hashtag F, mislim njegov Sprint Max. Nekako su mi ta dva skutera legendarni, ne znam. Možda nisu za vas koliko su za nas. Tako da, ne znam, žao me jednostavno da prodam tek tako Peugeot. Tako da, druga opcija je da ja njega sredim sve, znači novi kit i tako te stvari, i da bude skuter čisto za sprdanje po gradu. Naravno, ne sad, uskoro, ali otprilike za godinu dana, otprilike, mada ne znam, onda u suštini bi morao još da ulažim. A ovako, kad bi ga prodao, ne bi morao da ulažem ništa, nego jednostavno kupim PC. I tako da, pišite u komentarima dole šta vi mislite o tome. Imamo još 5 minuta. Znači, će da okrenemo još jedan krug. Da se klip nastavlja posle. Posle. Posle posla. Bio sam tam zap, brate. Moram jednu stvar sada da uradim. Koju jednostavno ne mogu da udalim. Iako imam još malo goriva, ali morat će da sipamo gorivo, jebi ga, šta ćeš. Će da se snađemo. Ovo mi nikad neće bude jasno, na mnogim kolima je uključeno svetlo za rikverc. I don't know. To jest, ne kapiram zašto. Da li su priključili nešto pogrešno ili... Oh, yeah.
to zvuči perverzno. Jedna stvar koja uvek fali kad počne sezona na dva točka, kao što vidite drveća, inače uopšte nigde nema zelenilo. A to zelenilo daje neki šmek i slobodu i miris, što sad trenutno nema. Znači, jedva čekam da to počne, to je jedan lep deo vožnje na dva točka. Ako se slažete. Vidimo se večeras. 6 hours later. I završili smo za danas. I kao što sam rekao, bit će mrak. I mrak je. Idemo da sipamo gorivo, pošto to nismo stigli malo pre za vas, za mene još danas. Šta još ne znam na ovom motoru, ne znam koliko mu je rezerva i ne znam sad tačno koliko, mislim, možda i ne moram odmah da sipam, naravno. Ali ipak ću da sipam sad. Inače, izbjegavam na ovoj pumpi da sipam gorivo, uvek sipam na MOL pumpi. Tu i ja i hashtag F uvek sipamo gorivo. Ovo će bude jedan mali kružić, mislim i danas onaj jedan mali bio. I poslije idemo kući, jer već je inače hladno, ja sam se još zeznuo, nosim samo farmerke. Mislim, gore sam lepo obučen, sve super, jakna, rukavice. No, mnogo je bolje klačile subshift da se uradi, to je brzina od druge do treće pa nadalje, nego da je stisneš kvačila. Mnogo nekako nežnije za meni brzinu. Nežnije i mnogo brže. Ne znam koliko sad ste upućeni u to. Možda napravimo jedan video, ja i hashtag F o tome. Evo se, jedan kvačila se. Znači, može čak i sad sam uradio i iz treće u drugu. Evo sad, iz druge u treću. Znači, prosto kupu se, evo, iz treće u drugu.